Sa pitanjima novinara, voleo bih na samom početku večeri da vidim Mensura Ajdarpašića. Mensure, dobroveče. Mensure, ono što mene interesuje jeste kako si. Odlično. Mislim, malo sam poljuljan nekim stvarima, ali dobro u suštini. Video sam da si izmenjao sve boje na licu kada je Mina ulazila. Tako je, kako je bilo. S druge strane, ubrzo usledio i veliki haos sa Milicom Veselinović. Koliko te je poljuljao i poremetio Minin dolazak i kako si reagovao kada si ugledao? Darko, nije mene poljuljao njen ulazak. Mene je poljuljalo to što znam što će se dešava u nekom narednom periodu od strane. Znam da će mi biti nekog pritiska od strane Milice, znam da ću morati njoj da se objašnjavam, da ću morati njoj da dokazujem, da ću morati da se kidam oko toga, a njoj nije baš lako objasniti neke stvari. Treba se baš boriti s tim da njoj objasniš i da njoj dokažeš, zato što ona na neki način tjera priču onako na svoju vodenicu, površno uzima stvari i tumači ih i onda isto tako sve uzima zdravo za gotovo. I onda mi je to najveći problem što ću to da me kida. Kogod ja budem, koliko se god budem borio da dokažem da, mislim, nema šta da dokazujem realno, ali borit ću se s tim da ona će mi stvarati te neke frke, stvara mi oko nekih stvari koje ne postoje, kamoli sad oko ove stvari koja se desila, evo ovaj ulazak, ja smatram da eto, ja sam i njoj rekao da djevojka nije ovdje došla radi mene, došla je radi sebe. I što se tiče mene i nje, te su stvari odavno riješene i završene. Sad vjerovatno postoje neke stvari da se ispričaju koje su interesantne ljudima zato što smo mi završili taj odnos kako smo ga završili i svima je nejasno bilo dosta toga iz našeg odnosa. Pa eto, vjerovatno će se govoriti o tome pa će imati priliku da donese zaključak iz svega toga. Ti kažeš da su neke stvari koje se tiču tebe i Mine Vrbaški odavno završene i rešene. Međutim, s druge strane, ako pita Minu, a pitaću je naravno kasnije, Mina će mi reći, Mina će nam reći da neke stvari nisu rešene i da ti i ona imate što šta da porazgovarate i da se ispričate, da ona tebi kaže mnogo toga, isto tako i ti njoj, i da zajedno dođete do nekih odgovora i zaključaka. Mina, jel sam u pravu? Apsolutno. Dobro. Mensure, pričat ćemo naravno posebno, mislim, iako je sve uvezano o tvom konkretnom odnosu sa Milicom, ono što mene interesuje na početku razgovora, jeste, stvarno, koju si emociju osetio kada si video Minu na vratima Bele kuće? Podsjetit ću te na tvoju reakciju koja je bila onako prilično emotivna kada je Mina, čini mi se, 1. januara ove godine ušla tu kao specijalna gošća. Darko, što se mene lično tiče i mojih emocija prema njoj, one ne postoje. Samo je bilo onako, mislim, očekivano je bilo da će se desiti taj ulazak i govorilo se o tome dosta. Izvini što te prekidam, kada pitam za emociju, ne mislim nužno na ljubav, na simpatiju, da me ne shvatiš pogrešno, nego uzbuđenje, trema, strah. Koja vrsta osjećaja, jasno. Šta god, šta si ti osjetio? Nešto se novo desilo. Nešto inovativno, nešto o čemu će se pričat. Sad je malo nezgodno, prirodno je da ti je nezgodno sad malo kad se nešto desi tako. O čemu znaš da će se govoriti, znaš šta će uslijediti. I onda je malo turbulenta neki bio osjećaj, ništa sad specijalno da je to nešto promijenilo kod mene. Ili da me nešto poljuljalo ili poremetilo određeno. Ništa specijalno je to desio se ulazak koji se očekivao. I to je to. A što se tiče moje te neke emocije, nisam se susretao sa njom od našeg rastanka pa do nove godine. I onda me samo vratilo na neke stvari koje su se dešavale između nas, koje smo preživljavali zajedno, kako nam je bilo zajedno i tako dalje i tako sljedeće. Koliko sam rizikovao za te neke stvari i tako dalje. Ali da ne idem sad, nije ni bitno sad u suštini. Eto šta mi je bilo u trenutku. Koje su prve slike kojih se setiš kada se setiš svega što si sa Minom proživeo? I sam si svestan da je to bila jedna zaista, možda jedna od najjačih zasigurno ljubavi u realitiju koja se desila. I čini mi se da si ti rekao više puta da je to devojka, žena koju si ti za sada, imaš 27 godina, čini mi se. Pet, pardon. Devojka koju si najviše voleo u svom životu. Nisam je najviše, volio sam je jako, volio sam je stvarno dosta. Nisam je najviše volio, ali je među djevojkama koje sam najviše volio.
Šta sam htio da ti kažem? Ajde, posjeti me, molim te, na prvi dio pitanja da ti odgovorim, zato što sam se malo... Pa da, zapravo sam hteo da pričamo o tome... A, što me... Ja, okej, sjetio sam se. O tome čega se prvo setiš kada pomisliš na sve što ste preživjeli. Ne, slike u smislu koliko smo se borili mi ovdje za neke stvari, kad pogledam u odnosima ove ostale veze, ljubavi, koje su se desile u realitiju, jer su same po sebi zanimljive, intrigantne i nekako... se nije očekivalo od nekih ljudi dosta, zato je to toliko zanimljivo i jako. I vidim da se i neke strane, neki ljudi i ne bore baš i ne vezuju baš tako jako za neke ljubavi, a pričaju o nekoj velikoj ljubavi, o nekoj velikoj borbi za te ljubavi, o nekoj muci, o nekim problemima koji u suštini negdje i ne postoje, a i ne vidim da se ništa posebno bore. I onda meni se stvori slika u glavu šta sam ja sve ovdje prošao, za to zašto sam se, kako se zove, borio sam se, ne mogu da kažem da se nismo borili. Svakako da jeste i ti i ona. Ne znači da to sad postoji. Borili smo se zajedno i ja sam ulazio u svađe sa svakim i nisam birao sa kim ću da se svađam. I dosta toga, te neke situacije tipa, naš boravak nakon realitija koji se desio, naši neki trenuci... Mogu ti reći slobodno ti neki lijepi trenuci koje sam ja... E to sam da te pitam, pamtiš li neke lijepe stvari? Koja su to stvari? Kakva god je ona, šta god je ona, ja sam imao i pamtim samo neke lijepe trenutke s njom. Pamtim te neke trenutke kada smo bili i provodili vrijeme. Stvarno sam je volio dosta, Darko. Kada ste letovali u Crnoj Gori pa imate one lijepe slike na onom dalkajaku na nekom brodiću. Ja sad stvarno, vidi, ja ne osjećam ništa prema njoj, da se razumijemo. Ja volim Milicu, s njom sam u vezi. Ali me podsjeća na taj neki period, jer stvarno je bilo... Znaš zašto? Zato što je bilo jako naporno i teško i mučno da se sve to desi, da dođe do svega toga. Nije bilo ni malo lako. Za sve to smo se znojili jako i... Veliku žrtvu ste uložili. Nismo mi jedno za drugo, da se razumijemo jedno za drugo, nismo bili, ispostavilo se, a i nije ni trebalo da bude... Naravno, iz nama poznatih razloga i iz svega ovoga u čemu se mi trenutno nalazimo. Ali govorim, situacija u kojima smo se našli, to vrijeme provedeno, nekako smo dosta sarađivali jedno za drugo, pomogla mi je i ona dosta nakon realitija. Ne mogu da kažem da mi nije pomogla. Bila je tu, ja nisam nešto baš finansijski stabilan bio. Bila je ona ta koja je funkcionišala više i bolje, stabilnije u smislu u medijima nego ja. Ja nisam bio nešto spretan u javnosti da se ja sad nešto... Tek si se tad pojavio, bio si novu svemu tome. Doćemo i na stvari sa kojima se ja ne slažem i zbog kojih mi nije jasno koje su se dogodile. Svataš, ali ti pričam sad ovaj dio zato što mi ono ću je to da ti kažem kad me već pitaš. Dosta je stvarno bilo ono, znaš, ona je u tom smislu stabilnija bila u tim trenucima stvarno od mene. Jer ja sam neko ko je došao na polje, sačekala je te ta pandemija. Naravno, Stefan je tu, naravno, zaslužen za većinu, za sve uglavnom. Ali hoću da ti kažem da je ona bila tu nekako u nekim trenucima. Jeste da mi je vršila pritisak, jeste da se tu svašta dešavalo. Čuo sam kasnije neke navode, jesu li neistina ili istina. Nije mi u suštini ni bitno, više to nije uopšte ni bitno. Ali hoću da ti kažem, dosta je stvarno bilo uz mene i da mi pomogne, da me uputi reklama, neka nešto što je moglo da mi doprinese. Jasno. Nekoj finansijskoj stabilnosti u tom trenutku je to što je ništa nije novo. To je naravno, to se podrazumijeva. Naš boravak, prolazili smo to što smo prolazili. Imali smo neke trenutke tu, kako god, bila je borba. Bila je borba, nije baš bilo sve tako lako, ono, i olako se uzimalo i zdravo za gotovo se shvatalo. Svađali smo se, svega je bilo i rasprava raznoraznih i svega, ali je... Vi znate kako smo se mi provodili ovdje i kako sam se ja provodio u trećoj sezoni i koliko sam... muke vidio zbog svega toga i koliko me to napolju koštalo, pa sam posle neke svoje ljude sa kojima sam kasnije stupio u kontakt. Prosto sam bio rizikovao
Sve sam bio rizikovao. Bilo je jasno da ste bili mladi i ludi i nespretni i zaljubljeni i nekako mnogo ste išli ste glavom bez obzira i glavom kroz zid da biste opstali zajedno, posle niste i tako dalje. Neki pametni ljudi kažu da je za pravu ljubav možda potrebno i pravo vreme. Prošlo je neko vreme, ti si sada i drugačiji, zreli, isto tako i ona. Da li možda vaše vreme tek dolazi? Ne. Ne, Darko, što se toga tiče, ja stvarno, mislim, ja vidim da vidjet ćemo kako će vrijeme da se odvija, ali što se mene tiče lično i tog odnosa ne, ali vidim da ne znam kakve su namjere njene. To sam kada te pitam, kada pričamo... Ja vrlo dobro znam nju, ja znam nju odlično i vidjet ću kroz njeno ponašanje, jer sam dosta vremena provao s njom, znam na šta je spremna, znam šta je sve sposobna. Iskreno te pitam, kakav osjećaj imaš?